Podzemne vode ugrozile su oko 200 kuća u Novom Selu i industrijskoj zoni Donje Međurovo. Opština Palilula traži uvođenje vanredne situacije, ali šta bi to konkretno značilo za stanovnike i privrednike ovog dela grada? O tome, ali i o advokaturi i izborima u Srpskoj naprednoj stranci, razgovaramo sa Bobanom Đunićem, advokatom i prvim čovekom opštine Palilula. Gospodine Đuniću, dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala na pozivu. Evo konkretno da vidimo na početku šta bi uvođenje vanredne situacije konkretno značilo za stanovnike i privrednike ovog dela. Zakon o vanrednim situacijama definiše da onda kada nije moguće u redovnom postupku u redovnim situacijama regulisati sve ono što je potrebno, a krenut ćemo od prethodnih i preventivnih mera do nepogoda elementarnih, ugrožavanja životne sredine, moramo da regulišemo i da definišemo, dakle, kroz vanrednu situaciju. Dakle, ja sam još avgusta meseca prošle godine tražio dopisima, obaveštavao nadležni štab za vanredne situacije, nadležna preduzeća, nadležne uprave, da su kanali odvodni na tim parcelama i u tim atarima sela Čokot, Donje Međurovo, Gornje Međurovo, Novo Selo, bili prilično zapušteni i zatrpani. Ja ne bih da govorim o tome da li su neki objekti sagrađeni bez građevinskih dozvola ili su u toku legalizacije, jer u ovakvim situacijama zamislite u Obrenovcu da idemo čamcima i spasavamo ljude i da tražimo od njih da li imaju građevinske dozvole. Moj zadatak i moj cilj jeste bio da uz preventivne mere koje je bilo potrebno i trebalo ih je uraditi par meseci ranije, krenemo sa uvođenjem vanredne situacije sada u ovom momentu kako bismo osim onoga što bismo pomogli stanovnicima na licu mesta odvođenjem te vode iz atara, iz polja, iz dvorišta kuća tih ljudi, krenuli i u sanaciju i asanaciju terena, što je svakako predviđeno i zakonom o vanrednim situacijama. Takođe i štab civilne zaštite bi morao da se uključi malo realnije na terenu, kako bismo tim ljudima ponudili pomoć, da li je potrebno lekovima, pijećoj vodi, hrani, obući, odeći. Ja sam tim ljudima ponudio smeštaj, naravno, o trošku svoje opštine i ja bih to uradio, već činimo neke korake povodom tog pitanja. Dobro, i šta ste, eto, osim toga što ste, kažete, ponudili smeštaj, šta je konkretno opština prethodnih dana uradila da se posledice saniraju i šta planirate da uradite u narednom? Kao što i sami dobro znate, sam naziv gradska opština, kao i gradske opštine, ostalo u gradu Nišu sa vrlo malo ingerencije i ovlašćenja, mi se trudimo da damo obaveštenje i informacije onako kako je zakonom o vanrednim situacijama to propisano. Dakle, stanovništvo mora da bude obavešteno da li su u prilici da dožive neku elementarnu nepogodu. Od elementarnih nepogoda mogu da definišem podzemne vode, dakle ne bujične vode, i dakle možemo da govorimo o potocima i o klizištima. Osim te poplave koja je zahvatila preko 100 hektara samo u tom delu atara, poplavljeno je, kako ja čujem od tih stanovnika, oko 200 kuća. Imamo i tri klizišta koje su ponovno proradila. Dakle, klizište u Krušcu, klizište u Mramoru i klizište u Gabrovcu. Imajući sve to u vidu, ja sam tražio da se po hitnom postupku, odnosno po zahtevu štaba za vanredne situacije, donese odluka o proglašenju vanredne situacije na delu teritorije grada Niša, to jest na delu teritorije gradske opštine Palilula. U takvim situacijama mehanizacija, veliki točkaši i sve ono što je potrebno, bez ikakvih problema, saglasnosti, dozvola, sve ono što se ovih dana čeka besumučno i mesecima i vrti se u krug od uprave do preduzeća i nazad, bi se rešilo u roku od nekoliko dana. Ukoliko je bila uvedena vanredna situacija. Ukoliko je bila uvedena vanredna situacija za deo teritorije. Dobro, a do sad, pošto s obzirom na to da još uvek nije uvedena, koje ingerencije opština ima? Šta opština može da... Ingerencija nema, ama baš nikakve ingerencije kao gradska opština. I meni je izuzetno zbog toga žao i čini mi preko toga ono što mogu i što, eto, sa svojim stanovnicima, sa terena gde oni žive, sa svojim sugrađanima, težimo i radimo. Ja sam u toku prekjučerašnjeg dana sačuo i sa Predragom Marićem, koji je na čelu, dakle, štaba za vanredne situacije na nivou Republike, komunicirao sam i sa ljudima iz Ministarstva policije, dobio sam obećanje da će ljudi iz Srbije vode biti juče u 8 sati prepodne na licu mesta. Sa velikim brojem stanovnika mi smo se okupili u želji da tim ljudima predstavimo situaciju kakvom jeste. Zbog čega to kažem? Zbog toga što sam 22. ili 25. januara takođe i besomučno do 12. marta ove godine i juče ponovo silnim dopisima, obaveštenjima obaveštavao štab za vanredne situacije o čemu se tu zapravo radi. Tražio da se krene na licu mesta, tražio prokopavanje kanala, tražio vanrednu situaciju ne zbog toga da bi neko izdvajao finansijska sredstva, ne znam koja, već zbog toga da bismo tim stanovnicima pomogli. Međutim, ti ljudi su me terenu rekli da ljudi koji su dolazili iz nekih uprava i nekih štabova, od njih su tražili ili pitali ih da li oni zapravo imaju građevinske dozvole. Što u ovakvim stvarima, u ovakvim situacijama, zaista jeste bahato i nedolično. Ja se slažem s tim, ali upravo i ti ljudi koji to od njih traže na licu mesta u ovom trenutku
jer su činioci vlasti bili godinama unazad. Zbog čega Uprava za imovinu, inspekcijske poslove ili neke druge službe nisu radile svoj posao u tim momentima i godinama unazad, nije na nama da u ovim poplavnim, da ne kažem talasima, nego u ovim poplavnim trenucima govorimo o tome, već da pomognemo tim stanovnicima. Zbog toga i ja sam tražio vanrednu situaciju i ja kažem da postoje zakonske osnove. Dobro, da li je sad jedini problem to što su te kuće uglavnom građene bez, odnosno nelegalizovane su, pa sada treba da im se prosto izgradi kanalizacija, atmosferska kanalizacija, ili se prvo čeka ovaj dozvola za gradnju koju oni nemaju, je li tako? Vi, šta će oni sada da rade? Kuće vi jeste u pravu i na vaše pitanje ja bih mogao da postavim još desetak pitanja onima koji jesu nadležni za sve to. Dakle, tim ljudima ne treba tražiti u ovom momentu da pokažu liste pokretnosti ili dozvolu izgradnje kuće, već tim ljudima treba priteći u pomoć. Ja sam zbog toga tamo bio i ja uporno kažem od avgusta meseca izveštavam i obaveštavam nadležne službe, uprave, štab za vanredne situacije i tako dalje. Ja sam tamo sa ljudima bio juče nekih 2-2,5 sata, čekali da dođu ljudi Srbija vode. Nisu došli na licu mesta. Ja sam bio i prekjuče sa tim ljudima. Ja sam tamo od januara meseca. Ja apelujem i tražim, jer zakon o vanrednim situacijama definiše i blagovremeno obaveštavanje. Ti ljudi su morali da budu obavešteni da je postoji mogućnost da podzemne vode, dakle, izađu, da nabujaju, da dođe do ponovnog klizišta i u Krušcu, i u Mramoru, i u Gabrucu, a do svega toga je došlo. Dobro, ali to je sve ono što se dešava ovih dana. Šta se dešavalo za 3 godine, gde je pitanje kanalizacije, atmosferske kanalizacije bilo u planovima opštine? Nije se dešavalo to samo ovih dana, to se dešavalo i prošle godine, to se dešavalo i godinama unazad. Dakle, šta je bilo u protekle 3 godine, zbog čega se to nije definisalo i nije radilo, ja ne želim da kažem da ja nisam odgovoran zbog toga, jer bi neko mogao da protumači ili će već protumačiti kao prebacivanje odgovornosti na nadležne službe i uprave. Ali zaista gradske službe i gradske uprave jesu nadležne za to. Ukoliko je postojao plan u direkciji za te odvodne kanale, a on nije upisan i ucrtan u katastru nepokretnosti, onda je pitanje ko je dozvolio tim ljudima da tamo prave kuće. Međutim, vraćamo se i idemo tim začaranim krugom. Ja sam samo želio i danas želim i tražim i apelujem od svih nadležnih institucija da se proglasi vanredna situacija kako bismo po hitnom postupku mogli da rešimo te probleme. Nakon toga, sistemskim rešenjima, ono o čemu se govori, mi ćemo doći do toga. Ali, ajmo da čekamo da grane sunce i da se voda povuče i da se osuši. Ajmo da čekamo da, ne daj Bože, dođe do epidemije ili zaraze, pa da kažemo, evo, mi ćemo krenuti sistemski da rešavamo probleme. To nije sistemski rad i ja ne želim da učestvujem u tome. Evo, Bana Jovanović je pre neki dan na konferenciji za štampu rekao da vlast ništa nije radila prethodnih godina po pitanju infrastrukture, da postoje sredstva od 30 miliona, da se izgradi trafostanica u Donjem Međurovu, da se trajno reši problem cevi koji su oni planirali da postave i dalje kao stoje pored puta. Kako to komentarišete? Gospodin Branislav Jovanović je do pre nepunih 6 meseci bio jedan od bitnijih činilaca vlasti u gradu Nišu, a i godinama unazad. Ja ne želim da vodim polemiku sa ljudima koji zaista više nisu politički činioci u gradu, niti predstavljaju ikakvu irelevantnu ili relevantnu snagu, ali ako se setimo da su pre 6 meseci i oni i mnogi drugi koji i sada jesu na vlasti i iz nekih drugih političkih stranaka, a ja ljude ne delim po pripadnosti političkoj, jesu bili godinama, 10, 15 ili 20 godina, ja bih mogao da njemu na njegovo pitanje odgovorim pitanjima šta ste vi do sada činili. Ja to ne želim da radim. Ja želim da kažem da nakon onoga što treba da rešimo, a to jesu akutni problemi sada na terenu, na delu teritorije grada u opštini Palilula, nakon toga treba krenuti sa izgradnjom tih kanala i prokopavanjem. Ja sam razgovarao sa direktorom erozije, gospodinom Slobodanom, i on mi je ovako kroz jedan zabrinuti ton rekao da kanali unazad godinama, nekih 10 ili 15 godina, nisu na dovoljan način čišćeni. Zbog čega je to tako, nije na meni, kažem, ja sam predsednik samo jedne gradske opštine, da jesam u funkciji da to mogu da uredim, verujte mi da bi mnogo drugačije to bilo. Znači, kažete da će nakon što grane sunce, da tako kažemo, krenuti sa sistemskim rešavanjem ovog problema. Pa sve mi liči na to, ako ja sa stotinak ili dvestotinak ljudi iz dana u dan, iz noći u noć apelujem i tražim da se krene sa rešavanjem tog problema, i ako neko dođe i kaže 24. januara iz tog štaba za vanredne situacije, situacija nije hitna, a 12. marta kaže situacija je izuzetno opasna, ja onda postavljam pitanje, izvinite gospodo, šta ste vi radili u tom vakumskom periodu? Jeste li stanovništvo obavestili o mogućim posledicama? Jeste li stanovništvo obavestili da mogu da nastupe štetne posledice po njihovu imovinu, ne daj Bože po živote i lica?
Šta ćemo raditi na zaštiti životne sredine? Šta ćemo raditi? Ali kako je to preventiva obavestiti stanovništvo? Zar ne treba da se uradi nešto drugo? Eto, oni, neki jedna od preventivnih mera jeste obaveštavanje blagovremeno. Šta oni mogu da urade kad su obavešteni? Ako je stanovništvo blagovremeno obavešteno, stanovništvo po zakonu o vanrednim situacijama i svi građani moraju blagovremeno da budu obavešteni od posledica koje mogu da nastupe. Šta oni treba da rade? Ukoliko posledice već jesu nastupile, mi moramo, osim tih preventivnih mera koje smo propustili, da krenemo sa hitnim merama kako bismo prokopali primarni i sekundarne kanale odvodne kako bi ta voda mogla da otiče. Ako vas podsetim, a svi mediji i vaš cenjeni mediji o tome obaveštava da u Juvataru sela Belotinac, dakle u susednoj opštini Doljevac, koji je uzvodno od grada Niša i od gradske opštine Pavla, postoje velike poplave i da su vode prilično velike, postoji naravno opasnost da ta voda se slije ponovo do gradske opštine Pavla. Ali nije samo pitanje oko poplava, pitanje i oko klizišta. Jer zakon o vanrednim situacijama definiše da su te elementarne nepogode do kojih može da dođe i klizišta. Koliko ja znam, klizište u Mramoru je datira dugi niz godina, a nikada nije proglašena vanredna situacija kako bi se to rešavalo. Imamo klizište u Krušcu, imamo klizište i u Gabrovcu, niko nije ni formirao komisiju za procenu štete. Eto, ja se samo borim zajedno sa svojim sugrađanima. Hajde sad da se dotaknemo pitanja vašeg advokatskog angažmana i slučaja koji se desio sa advokatskom komorom. Kako komentarišete, ali samo kratko, odluku komore da vas izbriše sa spiska advokata na godinu dana? Tu odluku komentarišem kao pokušaj suspenzije svih pravnih akata, zakona, a naročito najvišeg pravnog akta koji se zove Ustav Republike Srbije. U odluci koju je advokatska komora donela o privremenoj suspenziji pre par meseci protiv mene, advokata Bogdana Đunića, ja sam se zahtevno obratio Upravnom sudu koji je doneo rešenje o ukidanju odluke advokatske komore, odnosno Upravnog odbora, gde se definiše da bi se takvom odlukom radilo i činilo protiv međunarodnih konvencija o ljudskim pravima i protivno Ustavu, odnosno članu 60. Ustava Republike Srbije, koji svakom građanu Republike Srbije garantuje pravo na rad. Ja ću vas podsjetiti da su i mediji bili udaljeni, iako je javnost zagarantovana u tom postupku. Dobro, zašto ste vi tog dana, oni vama konkretno zameraju to što ste ušli početkom oktobra u zgradu suda, zašto ste tada ušli u zgradu suda? Vidite, oni meni ne zameraju da li sam ja ušao ili nisam ušao u zgradu suda. Ja sam zamerio Upravnom odboru Advokatske komore Republike Srbije da je doneo odluku koja je protivna Ustavu Republike Srbije. Ne može nikome niko da zabrani slobodu kretanja, slobodu izražavanja, slobodu mišljenja, izjašnjenja, a kamo i slobodu rada. Ja jesam ušao u zgradu suda, ali pre toga se obratio i javio dežurnom advokatu koji me nije prepoznao upravo zbog njegove sigurnosti, kako on ne bi disciplinski postradao ili nastradao, da ću ući, ali svojim poslom. Ja sam imao poslu u službi predsednika gradske opštine Palula, gde je gradska opština Palula protiv jednog od svojih bivših radnika pokrenula krivični postupak i o tome ne želim da govorim dok se taj postupak ne okonča. Naravno, obzirom da nije bilo dokaza niti pretpostavke da sam ja izvršio taj disciplinski prestup, advokatska komora je to proširila u svom optužnom aktu i optužila me za izjavu koju sam dao listu Politika, dakle za verbalni delikt i zbog toga sam osuđen. Da, oktobra 2014. ste Politici rekli da nisam imao suđenje ni bilo koji aktualan predmet i proces pred sudom i tužiloštvom zakazan za taj dan. Došao sam u Palatu pravde da tužiloštvu prenesem svoju nameru, da hoću da radim svoj posao ukoliko ima potrebe pri postupanju kod pritvorskih predmeta. Tako je. Dakle, to je sada drugi razlog, ali tako? Ne, nije razlog. Tada niste rekli da ste došli u svojstvu. Dozvolite da vam objasnim. Dakle, ne možemo da separatno izvlačimo iz izjave delove rečenice i da na osnovu njih donosimo zaključke. Dakle, stojim iza svake svoje izjave koju sam dao bilo ko mediju pa i cenjenu listu Politika. To je jedinstvena i celokupna izjava i iz nje se može samo zaključiti da sam apelovao da se problemi reše pregovorom i dogovorom, a da jesam ušao u zgradu suda u svojstvu predsednika gradske opštine Palula iz razloga krivičnog postupka koji smo pokrenuli protiv svog bivšeg zaposlenog, a u istom momentu se obratio i nadležnim zamjenicima tužioca i bilo koga da sam sreo i rekao sam ja želim da radim ako vam je potrebno, da ljudi koji su u pritvoru ne bi doživljavali to što doživljavaju i da se ponovo ne bi kršio Ustav kojim se garantuje minimalan rok trajanja pritvora, stavljeno se na raspolaganje svima. Ja ali nisam učinio ni jedno. Ako advokatska komora kaže da je obustava rada... Advokatska komora može da kaže šta god. Advokatska komora može da... Ali ako ste bi član advokatska komora, treba poštati. Vidite, advokatska komora je jedno estetsko udruženje koje ne može meni da zabrani da radim. Lekarska komora ne može da zabrani lekaru da operiše. Vaša komora ili kako god se zvalo vaše udruženje ne može da zabrani vama da radite.
Ali evo ja pitam i vas, obzirom da neko od vas vjerojatno jeste i član UNS-a ili NUS-a, zbog čega UNS i NUS nisu reagovali kada je novinarima bilo zabranjeno da rade. Bilo im je zabranjeno pristup tom disciplinskom postupku, a javnost postupka je garantovana. Znate kako, nameće se sada jedno zdravorazumsko pitanje, da li ste vi možda u nekom sukobu interesa? S jedne strane, vi ste, i postavlja se pitanje koliko vaš ulazak zapravo ima veze s tim što ste s jedne strane deo vlasti, član Srpske napredne stranke, s druge strane advokat. Dakle, da li možda postoji sukob interesa vas kao advokata i vas kao člana Srpske napredne stranke, a znamo da je ministar pravde i Srpske napredne stranke? Da li postoji vaš sukob interesa ukoliko ste vi novinar i pripadnik neke stranke? Ja pitam vas. Naravno ne, evo ja samo pitanjem odgovaram na vaše pitanje. Bavljanje advokaturom je moje zanimanje, ja sam se školovao za to. Dakle, to je moje zanimanje, to je moj zanat. Dakle, nije politički motivisano. Politički, da je bilo politički motivisano, iza mene bi stajali amblemi Srpske napredne stranke i ja sam o tome govorio da se nikada nisam u tom postupku pojavljivao kao član Srpske napredne stranke. Međutim, ako me je tužilac već pitao da li ja jesam član Srpske napredne stranke, ja kažem sa zadovoljstvom, mi je drago da to znate, ja jesam, ali ovdje nastupam kao član advokatske komore i kao advokat koji brani svoja prava. Prava koje su Ustavom garantovala, prava na rad i člana 60. Ustava Republike Srbije. Dobro, kad smo spomenuli sada Srpsku naprednu stranku, ostalo nam još vrlo malo vremena. Perišić kaže da od 15. marta kreću unutarstranački izbori. Kako se Niški SNS priprema za to? Da li se zna ko su kandidati za predsjednika gradskog odbora? Hoćete li se kandidovati? Srpska napredna stranka je najveća stranka u Republici Srbiji. Srpska napredna stranka ima veliki broj članova. Međutim, i u Srpskoj naprednoj stranci, a trebalo bi da i u drugim strankama, radi se na osnovu statuta, pozitivnih pravnih propisa, zakona i ustava. Dakle, na osnovu svega toga, rukovodstvo naše stranke je donalo odluku da se do 15. maja okonče unutarstranački izbori. Svako ko je član Srpske napredne stranke na osnovu statuta koji je važeći, dakle, u ovom momentu, može da bude kandidat, može da bude izabran, može da bude predložen i ima pravo glasa. Ko će biti, to zavisi zaista od člana. A hoćete li se vi kandidovati? Ne kandidujem se ja svojevoljno, dakle, svaki član, a ima nas preko 500.000, dakle, pola miliona, može da se kandiduje i većinom glasa odluka će biti doneta. Da li će predsjednik stranke doneti odluku o imenovanju predsjednika okružnog odbora za bilo koga od pripadnika člana Srpske napredne stranke iz Niša, to je na njemu. Da li će predsjednik Srpske napredne stranke doneti odluku o imenovanju predsjednika gradskog odbora, to je na njemu. Dakle, on daje predlog, a predsjedništvo donosi odluku. Što se tiče nižih organa političkih, a to su mesni i opštinski odbori, mi krećemo izbornu kampanju i mi ćemo to sprovesti onako kako je statutom propisano. Dobro, i za kraj da vas pitam, da li ima raskola u Niškom SNS-u, u Niškoj Srpskoj naprednoj stranci? Naravno da nema raskola u Srpskoj naprednoj stranci, pa ni u Nišu, ima različitih stavova, ima različitih mišljenja, međutim kada se odluka donese, ona se poštuje i ja iza toga stojim. Kako komentarišete onda je to što je gradski odbor hteo da smeni gospodina Banđura sa mesta većnika, pa je nakon dolaska ministra Gašića ta odluka stavljena u mirovanje. Da li to ukazuje možda da postoje neki sukobi? Gradski odbor Srpske napredne stranke u Nišu radi u skladu sa statutnim ovlašćenjima. Predsednik gradskog odbora je gospodin Zoran Perišić, gradonačelnik grada Niša. Gradski odbor jeste doneo odluku, međutim to je politička odluka. Odluka o smeni funkcionera u izvršnoj vlasti donosi na Skupštini grada Niša. Kada će doći na red ta odluka, o tome zavisi, dakle, od Skupštine grada Niša. Ovo vam ne liči na nekakav sukob, da tako kažem? Nema sukoba, odluka je punovažna i odluka nije poništena, to vam garantujem, a o tome me govori i potpredsjednik Srpske napredne stranke, gospodin Gašić. Hvala vam najlepše na gostovanju. Moje ime je Marija Vučić, vi ste gledali emisiju 15 minuta.